Sezona je otvorena. Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan video. Danas zvanično otvaram sezonu za ovu godinu. Pogodite gde sam. Golubac. Sam put do Golubca nisam snimao jer mi ta ruta nije toliko interesantna bila za snimanje. Krajnja destinacija je Kladovo, tako da sad od Golubca do Kladova predstoji, nadam se, lepa vožnja. Prvo mesto kroz koje prolazim naravno Golubac. Idemo onda ka Lepensko Viru, Donji Milanovac, Kladovo. Ovog puta nisam hteo da se zaustavljam na samoj Golubačkoj tvrđavi, to će ostaviti za neki sledeći put. Hteo sam nešto malkice iza, kao što vidite, da napravim par videa dronom, tako da uživajte u videu. Evo ovako, stao sam nešto malo pre Lepenskog Vira na Vidikovac. Sve okolo je žbunje ovaj prvi red, pa se ne može lepo kamerom dočarati kako to izgleda. Ali bukvalno kao da se vozi pored mora. Definitivno ruta koju treba izvozati. Gledao sam prognozu i rekli su da neće biti kiše. To mi je bilo, ajde, bitno da bi mogo fino da vozim, ali nisam gledao kakav će vetar biti. A vetar je prilično jak danas, pogotovo deo kad sam išao od Požarevca ka Golubcu, bočni vetar je bio baš jak i onako gurao je malo. Ovde u ovom delu sad ne izgleda da duva, međutim možda malo tamo kad ode dron par desetina metara možda će da se oseti neka telefon, da.
tamo dalje, Donji Milanovac, Kladovo, pa onda nazad kući. Ovaj posljednji deo puta fantastičan, asfalt divan, priroda divna, znači sve je odlično. Stao sam samo par sekundi da pokušam da napravim par nekih fotki ili videa.
Na kraju uspeh da nađem pumpu u Kladovu već kad sam stigao. Za malo da ostanem na sred puta bez benzina. U svakom slučaju, pošto su mi GoPro kamere već istrošene, a nemam nove baterije, a već sam stigao do Kladova, sad ću da zaključim ovu vožnju kao uspešnu. Možda sam malo kasnije stigao od onoga što sam planirao, ali dobro. Hvala vam što ste gledali i vidimo se u nekom sljedećem videu. Pozdrav ljudi!